U želji da budemo bolji, svako od nas razume koliko je važno udaljavati se od nekih naših grešnih vezanosti, koje nam ne donose korist, već samo štetu. Često se dešava da nas, recimo, proganjaju misli koje ne želimo da mislimo, nameću nam se, jer nas te misli uvode bilo u neko mentalno stanje koje ne želimo ili nas navode da uradimo ono što ne želimo. Recimo, možda želite smanjiti zavisnost od slatkiša, ali u misli vam dolaze slatkiši i onda izazovu želju i odmah ustajete da to pojedete i tako bude skoro svakog dana. Ili želite da se odviknete viđanja sa nekom osobom, ali vam misli o toj osobi toliko nametljivo dolaze na pamet da vas prosto navedu da opet stupite u kontakt sa tom osobom. Ili vam se agresivno nameću neke ružne misli, recimo misli straha, zabrinutosti, neprijatnosti ili neke nepotrebne, ružne, bludne misli i pokušavate da ih se rešite. A onda vidite da što više nastojite da odustanete od negativne i na bilo koji način po vas štetne misli, što više želite da je ne mislite, to više uviđate da se baš nameće i urezuje vam se u svest, nameće vam se u svest. To je zato što proces potiskivanja jednostavno ne može doneti dobar rezultat. Misli se ne mogu potiskivati. Ali kako onda izaći na kraj sa mislima koje ne želimo? Ja verujem da većina od vas odlično zna da misli ne možemo potiskivati i vi koristite sigurno neku od tehnika kako da se rešite nametljivih misli koje vam smetaju, ali ovo je za vas koji niste sigurni, nemate ideju ili ne znate. Dakle, kako izlazimo na kraj sa željama koje nam nanose zlo? Sa željama, mislima koje, od kojih želimo da se odvojimo, a koje nam tako strahovito opsedaju um? Ako recimo donesete odluku da morate prestati misliti na tu neku osobu, primetit ćete da vam je ta osoba još više u mislima. Ako sebi kažete da morate spavati jer je kasno, a vi ustajete rano, vidjet ćete kako uopšte ne možete zaspati. Ako kažete sebi moram prestati brinuti, to je opasno po moje zdravlje. Misli brige će vam se još više nametati. Neko kaže, ma neću to više da radim, a onda vidi sebe kako radi baš to što je tvrdio da više neće da radi. I evo, postoji jedan interesantan socijalni psiholog, dr. Daniel Wagner, profesor psihologije na Harvardu, upokojio se 2013. i on je utvrdio jednu jako interesantnu teoriju koju je nazvao teorija belog medveda ili teorija ironičnog procesa. A teoriju je zasnovao na jednoj misli Fjodora Dostojevskog, koji je rekao nešto u stilu, parafraziram sad, reci svom umu da ne misli o belom medvedu i ako mu to kažeš, onda ni o čemu drugom neće misliti nego baš o tom belom medvedu. Dakle, šta je ovaj doktor zaključio nakon što je bio i on jako zainteresovan za tu misao Fjodora Dostojevskog? Pa ako odlučimo da nešto nećemo uraditi, onda naš mozak ima jedan deo, jedan aspekt koji će se potruditi da nas odvoji od te stvari koju više ne želimo raditi i nametaće misao nemoj uraditi ovo, nemoj to želeti. I taj deo se zove, nazvali su
Operator, odnosno taj aktivni deo koji upućuje šta treba ili ne treba uraditi. Međutim, uporedo sa tim se istovremeno aktivira i samoposmatrački deo mozga koji istovremeno razmišlja da li mislim o tome, da li stvarno ne mislim više o tome. Dakle, i zbog tog monitoringa, zbog tog posmatranja samog sebe, da li zaista mislim to što ne želim, dešava se da se neželjena misao suviše vrti u podsvesnom delu. Dakle, jedan deo mozga zaista izbegava neželjenu misao, ali drugi deo proverava da li o tome stvarno ne mislimo. I samim tim je iznova i iznova nameće svesti. Zato ako kažemo sebi neću da mislim u narednih 30 minuta o belom medvedu, desit će se da ćemo baš puno puta pomisliti na belog medveda. To je tvrdio Dostojevski, a ovaj naučnik potvrdio. I to je razlog zašto potiskivanje misli ne donosi rezultat. Ili kad neko kaže depresivan sam, neću više da budem depresivan, to neće raditi, baš će namjerno to nastaviti da ga proganja depresivno raspoloženje. I to se odnosi na sve. Bilo da je reč o nekom grehu kog bismo želeli prestati činiti ili o nekoj želji koju bismo želeli anulirati ili se radi o nekim neprijatnim mislima koje su napadne i opsedaju nas. I tako recimo čujemo duhovnu pouku: odustanite od zavisti, to je ružno, prestanite sa tim. I onda kažemo sebi, eto kako divna duhovna lekcija. Stvarno moram prestati zavideti. A kome ono ja zavidim? U, pa da, zavidim tom čoveku. I svaki put kad sebi kažemo nemoj zavideti, to je neduhovna osobina koja me ostavlja, zaustavlja, usporava na putu duhovnosti. A kome ono da ne zavidim? A, pa toj osobi. I onda ta osoba ponovo dođe u moju svest i razbudi mi zavist. Dakle, potiskivanje ne donosi rezultat. Direktan rad na toj misli ne donosi rezultat. A šta onda donosi? Kako da se izborim? Pa recimo u svakom slučaju je promjena misli, a u ovom slučaju promjena misli koja bi trebalo da o toj osobi kojoj zavidim kažem sebi nešto pozitivno, korisno, da prihvatam tu osobu, da razumem tu osobu, da bih možda i sama bila takva da sam na mestu te osobe. Dakle, misao može da se skrene na nešto drugo, a ne može se ta misao direktno poništiti, već je poništava skretanje naše pažnje na neku drugu misao, na neku drugu temu. Kad želimo ne misliti o nečemu, neophodno je naći nešto drugo, neku drugu temu, o čemu možemo misliti do mile volje. Dakle, naći neku drugu zanimljivu temu ili korisnu temu i ponuditi je sebi. Ne može se jednostavno reći neću misliti o tome, jer um ne može da miruje. Njemu odmah treba zauzeće nečim drugim. Dakle, odmah morate ponuditi neku drugu temu. I nova misao o nekoj novoj temi potisnuće ovu prethodnu u izvesnoj meri, možda sasvim, možda u nekoj meri, ali u svakom slučaju će vam pomoći. Druga taktika je pokušati odložiti misao koja se nameće, pa reći sebi ne mogu sad da brinem, ne mogu sad o tome da mislim, ali ću se posvetiti toj temi malo kasnije. Recimo, ako je prepodne, reći ću ne mogu sada da mislim o tome, ne mogu sada da se brinem i da strahujem, hajde odvojit ću pola sata predveče, večeras. A najbolje bi bilo ako bih mogla da kažem misliću sutradan
sutra ću o tome da mislim, evo, jednu pola sata. Ako je u pitanju nešto jako opasno, recimo želite da prevaziđete grešnu vezanost za neku osobu, želite izbaciti te dosadne, nametljive misli privlačnosti ka toj osobi, onda reći sebi, ma sad nikako ne mogu misliti o toj osobi, nego tek za 3 mjeseca. Evo sad je koji mjesec, za 3 mjeseca ću misliti o toj osobi. I obećavam, izanalizirat ću detaljno sve ovo što mi se mota po glavi, ali sad nikako. I onda svaki put kad se nametne misao o toj osobi, ne mogu sada da mislim o tome, obećavam za 3 mjeseca izanalizirat ću detaljno, ali ne sad. A ako vas interesuje duhovni rast i rad na svojim osobinama iz tog razloga, iz razloga duhovnog rasta, onda je važno razviti osjećaj privrženosti, ljubavne privrženosti ka Bogu. Kad se razvije makar kakoliki osjećaj ljubavne privrženosti za Gospoda, onda se mnogo lakše odvaja od mnogih želja, grešnih vezanosti i poroka. I što čovjek dobija veće blaženstvo u srcu, odnosno zbog te ljubavne vezanosti ka Bogu, odnosno što više te privrženosti ka Bogu, onda mu duša postaje ispunjenija i zadovoljnija. I što je čovjek više zadovoljan i ispunjen u tom duhovnom smislu, to je više u sposobnosti da lakše odbacuje svoje grešne vezanosti i želje. I eto kako je cilj religije veličanstven. Religija ne vlada ljudima manipulišući njima strahom, kako tvrde oni koji se ne trude u uzdržanju zbog ljubavi ka Bogu i koji ne poznaju duhovni život. Religija je sistem, proveren duhovni sistem koji uči kako razviti ljubavnu privrženost ka Bogu. I u kolikoj meri to zadobijamo, u tolikoj smo meri u sposobnosti da se odvajamo od grešnih vezanosti. Dakle, što imamo veću ljubavnu privrženost ka Bogu, lakše ćemo se odvajati od svojih grešnih vezanosti. Ko kaže za neku svoju grešnu vezanost ili za porok, pa ja to ne mogu da odvojim, ne mogu se nikako odvojiti od tog greha ili poroka, pre ću umreti nego da od toga odustanem. To je osoba koja uopšte nije doživela ni u malenoj, ni u početničkoj količini tu ljubavnu privrženost ka Bogu. Jer ko je makar i malo osjetio privrženost ka Bogu, zna da je moguće sve zbog ljubavi prema njemu. Da možda čovjek trenutno jeste rob svojoj grešnoj navici, možda jeste rob nekom poroku, ali da će se jednog dana moći izbaviti, da to nije nemoguće. Jasno mu je da to nije nemoguće. A za ljubavnu privrženost ka Bogu potreban je trud Boga radi. Dakle, i post, i uzdržanje, molitva, čitanja, Boga radi. Ne radi toga da bismo mi postali duhovno uzvišeni, nego samo radi ljubavi ka Bogu, Boga radi. Što se više trudimo, to ćemo vremenom sve više zadobijati i srdačnu, ljubavnu privrženost ka Bogu. Pa će sve naše grešne vezanosti i nepotrebne misli lakše otpadati od nas. Jer doživljaj makar i malog Božijeg prisustva topi mnoge naše naopake želje i poroke. I to spontano. Pa onda kao neka nepotrebna krljušt počnu vremenom otpadati od nas. I to je ono što mi vidimo kod naše
kod naših sestara i braće kako što dublje ulaze u ljubavnu privrženost ka Bogu, u veru, to se lakše odvajaju od svojih strastnih nekih želja, od raznoraznih poroka i to tako spontano, jednostavno, lagano, da to bude začuđujuće lepo. Ova je tema obimna i još mnogo toga ima da se kaže, ali ovaj prostor je ograničen, tako da toliko od mene za sada i želim svako dobro, učvršćenje i dobro zdravlje u Gospodu Hristu.